što želi da vidi. Neko vidi čiču s bradom, neko čiču s štapom, neko vidi neku osobu, neko vidi kunića, neko vidi mačku, psa, znači u zavisnosti od osobe. Danas je dan punog sunca i samo danas možete dobiti odgovor da li je sudbinska veza i koliki je postotak slaganja između vas dvoje. Alo, izvolite. Dobro večer. Da, dobro večer, izvolite. Susana pri telefonu. Aha. Kažete, jedan posao mu predstoji. Kako se tu redi? Situacije su teške u poslu i ovdje imate, što se tiče posla, karmičku blokadu, što se tiče posla i veliki zastoj. I to vam je postavio jedan muškarac, 53 godine, on se zove Ljubo. On vam je to postavio i zbog toga imate blokadu u poslu. To je to. Danas je dan punog sunca, iskoriste šansu, javite se da to sredimo, da to otklonimo, jer kao što znate, dvostruka je uloga današnje emisije. Lijep pozdrav i čujemo se ponovo za par minuta. Molim, prijatno. Molim, prijatno. Iskoriste šansu prvo zato što me više ne možete pitati. Alo, izvolite. Alo.